I za toga za sve njiške organizme ručak u zemlju. Ajmo ljudi! Koliko ko uzima? Čestitam, sretna majko! Ajo! Možete? Kako sam? Ajde, ajde. Sad mi tere, da mi pravo se na bazen. Pravo se na bazen, pa mi. Ajde, pravo. Prođite, prolazite samo da mogu da... Ume, ove godine prođeno.